I meni ga žao, ja ga neću, ne znam da li da ga repotam, stvari ću ga repotam bre, išao na moj lane, što nije išao na bot, majke inga, nabijem. Je to to ono, da? Pričaj! Dobro, izvini. Pričaj! Izvini, ajde! Lele, ide ovaj čemodinja, ovaj što nema ruke. Lele! Ba to, nemam ulti za 7 sekunde, da si ćoram. E, evo mu. Opa, on je pogrešno lutao. Ozbiljno! Alu, džabe, tu je doktor igrice, bre! Ja. Pa uj, najtovala me! Nije pošteno! Ljudsko. Najljudsko. Zavljam 4-3 sam, tere mi kukurac. A čekaj bre, ti snimaš sad? Da. Jaaa. Nisam znao, mora se sad spremiti da još više se zabam. Lele imaju kontrol varda. Lele. Imaju ove kurva, ba, ali će da ideš tamo, a? Ustati ga, metnem. Balava. Pa na kog da kre? Pa di si? Profesionalizam, Pardoniram. Sam si joj zubi crko. Nijem nijem item protiv nju. Kad završim ovaj, zato joj sam joj stavio još na line. Kad završim ovaj da uzmem taj. Protiv nju. Pošto sam već započeo. Protiv? Pa protiv nju! Mi je usta. Ua su ga navatali. Voy a la playa, había subido la marea. Eso. Vamos a ver qué da.